U rukama horista, đaka starijih razreda Pirotske škole Sveti Sava sija pehar za osvojeno prvo mesto na republičkoj smotri horova. Snovi su postali realnost kroz fantastičan nastup na ovogodišnjem takmičenju i uspeh koji godinama nije zabeležen u Pirotu. Mislim da je prošao baš dugi niz godina od kad je Pirot imao prvu nagradu. Prošle godine je naš hor mlađih razreda osvojio drugu republičku nagradu, ove godine prva, i to je jako značajno za ceo grad, ne samo za našu školu, za negovanje muzičke kulture, za negovanje talenata. A talenata ima i u ovoj školi. U dva hora je oko 80 učenika, od kojih je u horu koji je osvojio prvu nagradu na takmičenju 30 đaka od 5. do 8. razreda. Na republičkoj smotri predstavili su se sa tri kompozicije, a bilo je i solista. U horu pevam već 3 godine, još od 5. razreda. Za mene je bilo veoma značajno što sam dobila ulogu soliste u kompoziciji Višnjičica Rodrodila. Ja sam bila korepetitor, znači mi zato što je kompozicija lepa i lepo ide uz klavirsku pratnju. Pratila sam kompoziciju Moja sestra od Hora Kolibri, gde je solista bio Petar Nikolić. Na takmičenju mi je bilo sjajno i jako sam zahvala našnici što me stavila za solistu u kompoziciji Moja sestra. Bilo je treme, ali pozitivne, a kad sam krenula da pevam, je nestala trema. Trema nestaje pevanjem u horu, ali i u duetu, potvrđuju i Anđelija i Lena. Teže je da se peva duet zato što je teže da se usklade glasovi, a zajedno smo se složile sa nastavnicom da ja i Lena imamo sličnu boju glasa i onda zato pevamo duet u kompoziciji Višnjičica Rodrodila. Leno, jel ima i manje treme kada se peva u duetu? Ima manje treme. Od nastupe kada sam imala sama je bila sve više i više, ali kad sam se upisala u hor onda je tema bila sve manje i manje. A uspesi sve veći. Na visokom nivou je i interesovanje i posvećenost dece horskom pevanju, navodi njihova nastavnica. Deca zaista brzo pamte kompozicije, zaista im to lako ide. Pomenula sam da su talentovani ili su vredni, poslušni, što je jako važno. I učenje samih kompozicija nije predstavljalo problem. Ono što je na takmičenjima ovakvog tipa, gde se nastupa uživo i gde u stvari nastup stvar trenutka, među decom, najviše se radi na njihovoj koncentraciji, odnosno da u samom nastupu u tih 5 minuta ili 7 minuta daju maksimum od sebe, pokažu sve što znaju. Stalno smo to ponavljali na probama. Mislim da deci mnogo znači pevanje u horu, da oni tu imaju prilike da se druže sa različitim uzrastima, sa različitim generacijama dece, da uče da brinu jedni o drugima. Hor nastavlja sa probama kao i do sada. Lazarevićeva se zahvalila i roditeljima đaka i kolektivu škole na podršci za funkcionisanje dva školska hora.